Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde i ljudi, dobrodošli u novi klip i ljudi moji, danas igramo FIFA 16 i danas ćemo raditi jedan foot draft, pošto to stvarno davno nismo radili. Danas sam odlučio da radimo jedan foot draft i da vidimo šta ćemo da dobijemo, koje igrače, možda dobijemo 190 ocenu, ko zna. Idemo, ok, za formacije dobijamo dosta dobre formacije, daj da vidim da li imamo neku, dobro, nemamo nešto preterano sad iskreno, imamo samo ovu. Koja je ono okej, 4-4-2, imamo ovu, nemamo ni jednu koja je ono za Messija i za Ronaldo, naprimjer. Tako da, koristit ćemo ovu, pošto je dosta teška, hoću da vidim da li mogu da se stavim nešto. Okej, oh shit, 99 Messi, okej, dobili smo Messija, mogli bi da dobijemo Dani Alves sa desno, pa da imamo ono, full cam na njima, tako da, uzet ću sada Messija. Okej, right back, daj mi Dani Alvesa. Šta sam vam rekao? Šta sam, gledajte ovo, full chemistry, dva team of the year igrača, kakav sam user, brate moj. Ajmo, goalkeeper. Oh shit, oh shit, De Gea, brate. De fucking Gea, uzet ću njega, uzet ću De Gea, idemo dalje, center back, daj mi nekog dobrog. Shit, nije mi dao, okej, dao mi je do jaja, imamo sada Pikea koji ima link sa De Geom, ako dobijemo Ramosa, to će biti odlično. Ajmo dobijemo strikera. Strajker! Okej, dobio sam Iguaina, ali uzet ću Griezmana zato što je brži. Od Benzemea uzet ću Griezmana. Okej, Cam, daj mi nekog dobrog, molim te. Holy shit, nisam dobio nikog iz naše lige. Okej, uzet ću Kagavu zato što mi je Kagava nekako ono najbolji odavde. Idemo dalje. Center back, da... ne. Dobit ću loš. OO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 
kartice, ovo je nevjerovatan food draft, majke mi. Ajmo idemo dalje. Ok, dobili smo Gaju, uzet ćemo Gaju, ja mislim da ćemo da uzmemo, uzet ćemo Gaju. Do jaja, idemo dalje, center midfielder. Oooo, Iniesta, team of the year, bam bre, idemo, idemo, tako se to radi. Ok, ajmo dalje, left midfielder, daj mi Ronaldo. Ej, jebi ga, nije mi dobro, Ronaldo, dao mi je konopljanku, to je dobro. I posljednji, Cam, daj mi nekog dobrog. Uuu, Miller, brate. Imamo tu jedan link mali, kao što možete vidjeti, tako da to je do jaja. To je do jaja. 90 ocena je već, 90 ocena ovog food drafta, ovo je do jaja. Ajmo da vidimo šta ćemo u rezerve onda dobijemo. Ići ćemo odavde. Daj mi nekog dobrog. Bale, brate. Ali ako uzmem Aubameyanga, biće mi dobar chemistry gore, tako da nevjerovatnije ću uzmem Aubameyanga. Ne znam koga da uzmem, iskreno. Uzet ću Aubameyanga. Uzet ću Aubameyanga i stavljamo ga u napad. Vidite ovo. Ok, do ja, idemo dalje. Drugi, Neymar! Fuck yes, brate, idemo! Neymar je tu, Neymar je tu, možemo njega stavimo ovdje, ali neće da ima nikakav dodatak na chemistry, tako ostavit ćemo ga dole na klupu, idemo dalje. Okej, okej, oh, Ronaldo! Oh, fucking Ronaldo! Dobre! Idemo, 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 tako se to radi. Sada mi daje ove sranje igrače, jebem ga usta, gledajte ovo. Sada mi daje sve sranje ovi igrače. Ok, uzet ću ovog golmana, idemo dalje, molim te, daj mi nekog dobrog, brate. Žervinjo, da vidimo koga ćemo za golmana da dobijemo. Navas, Navas, odlično. 100 chemistry, holy fucking shit, daj bože, dobije 190, znači 190 bilo bi, ja bi bio najsrećniji čovjek na svetu. Ok, uzet ćemo ovog. 188. AAAA, Godin, dobre, dobre, idemo, idemo, tako se to radi. Tako se to radi, bre, idemo, okej, dalje. Idemo, koga ćemo sada? Ah, Payet, dobro, može, ajde, neka bude Payet. Idemo dalje. Kaka, uzet ćemo Kaku, brate, to je legenda futbala. I posljednje mesto, uzet ćemo Nanija. Okej, 188 za sad. Ajmo da vidimo šta možemo da uradimo. Ali iskreno ne verujem da možemo nešto puno da uradimo. Šta bi mogli da uradimo ako bi, da vidimo ovako. Ajmo ovako. Ajmo prvo da promenimo ovo. Znači stavljamo ove ovamo. Holy shit. 189. Kada bi bilo sada 190, ja bi umro istog trenutka. Verujte mi znači. Gledajte ovo. Ok, Ronaldo ovamo. Neymar ovde. Ovaj ovde. Ovaj ovde.
Okej. Shit, brate, zamislite ovo da nam uspe. Ovo bi bilo... Majke mi, znači ovo bi bilo nevjerojatno. Okej. Vraćamo ovog ovamo. Sad ide ovaj tamo. Sada ide ovaj ovde. Okej, ne znam iskreno kako bi mogao da unapredim ovaj tim jedino. Kako bi mogao to da radim? Ja stavim ovde. Griezmana ovde. Neymara ovde. I Konoplijanku ovde. Pa njih dvoje da zamenim. I da zamenim... shit. Niko ne dobija chemistry, ljudi. Niko ne dobija chemistry. Okej. Ovo ništa se ne dešava ovde. Njih dva da zamenim? Ne, neće ništa da se promeni. Brate, dobio sam 4 Team of the Year igrača. Da li je moguće da ne mogu da... Ako ne mogu ništa da odradim ovde. Oh shit, 90 je ocena. Šta bi sad ovde trebalo da promenim da bude... Da bude 100 chemistry, šta bi trebalo da promenim, ne znam. Ne znam šta da uradim da bude 100. Izgleda, ljudi, da ne možemo da dobijemo bolje od ovog. Znači, izgleda da ne može bolje od ovog. Stvarno mi je krivo, toliko sam bio blizu na 190. Čak 4 Team of the Year kartice smo dobili. 3 Man of the Matcha. Znači, ovo je neverovatan tim, majke mi. Znači, ceo tim je specijalne karte, pogledajte mi ovo. Ovo je stvarno neverovatno. Tako da, ljudi, ići ćemo u jednu utakmicu u sljedećem klipu. Hvala svima što ste pogledali ovaj klip, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Ovo je bio moj najjači food draft ikada, znači ovo su najbolji igrači koji sam ikada dobio. Tako da hvala svima što ste pogledali ovaj klip, vidimo se u sljedećem. Peace!